Ako si me kroz čoveka sazdao i već me mučiš, Gospode, nemoj na parče i za sitnicu, to sam već iskusio i nisam se popravio. Biraj moje najveće grehe, najdublje zablude, najtežu kaznu odmeri. Sve što sam zaslužio, nisam ti ja za groš, aspre i sitninu. Znam sebe, meni treba natovariti svu bezočnost sveta. Neka za to odgovaram. Samo ti znaš kako i koliko treba. Jedini ti znaš šta sve nisam zaslužio i samo ti možeš biti merač na svome kantaru. Uzmi mi meru, jer i ja tebe nisam štedeo. Toliko se puta na tebe pozivao, a bio niko i ništa.